Čestitam, veoma značajna pobeda protiv uvek neugodnog rivala. Pa jeste, teška utakmica izuzetno. Mi smo hteli da nastavimo niz pobeda i uspeli smo u tome. Dali smo na vreme gol, međutim nismo se snašli baš u prvom poluvremenu. U drugom poluvremenu mnogo bolja slika i mislim da smo zasluženo danas pobedili. Šta da kažem, idemo dalje u sledećoj utakmici. Opet tražimo pobedu i sve do kraja da pobedimo jer imamo cilj. A cilj je prvo mesto i ja sam siguran da imamo sve kvalitete i sve potrebe da budemo prvi na kraju.